Mozgalice. Samo će najmudriji preživeti. Probaj da povežeš slike koje ćeš vidjeti pre nego što ti istekne vreme. Ako vreme ipak istekne, odgovor se nalazi na sljedećoj strani. Spremni? Šta povezuje crtež i ekran? To je crtani film. Šta povezuje crtež i novine? To je strip. Šta povezuje Plutona i miša? To je Mickey Mouse. Šta povezuje Luna Park i dvorac? To je Disneyland. Šta povezuje crtani film, strip Mickey Mouse i Disneyland? To je naravno Walt Disney. Čestitamo, tvoj mozak je u formi. Walt Disney je bio čovek koji je svojim crtežima promenio svet. Walt Disney je rođen davno u Americi. Od malih nogu obožavao je da crta. Njegov san je bio da oživi svoje crteže i napravi crtane filmove. Radio je jako naporno. Iako mu nije uvek bilo lako, nikada nije odustao. Najpre je stvorio najpoznatijeg miša na svetu, Mickey Mouse. Mickey je bio zvezda prvog crtanog filma sa zvukom, zvanog Parobrod Willy. Walt je nastavio da stvara magiju i poklonio nam je predivne dugometražne crtače. Snežanu i 7 patuljaka, Pinokio, Dumbo, Pepeljuga. On je uvek želeo da priča o ljubavi, hrabrosti i dobroti. Walt je imao divnu ideju. Dok je gledao svoje ćerke kako se igraju, zamislio je posebno mesto gde bi i deca i roditelji mogli zajedno da se zabavljaju, gde bi svi junaci iz crtača oživeli. Tako je nastao Disneyland, prvi park iz snova, pun zamkova i vožnji. Iako nas je Walt napustio, njegova magija živi i dalje kroz kompaniju Walt Disney Company. Zahvaljujući njemu i danas gledamo fantastične crtane filmove kao što su Kralj lavova, Priča o igračkama, Zaleđeno kraljevstvo i Vajana. Waltova vizija je da ako možeš nešto da sanjaš, možeš to i da ostvariš. Ta rečenica i dalje inspiriše sve u Disney kompaniji da stvaraju nove, uzbudljive priče. Svaki put kada se nasmeješ gledajući Disney crtani film, seti se Walta.